I pozdrav drugari, dobrodošli u moj novi klip. I drugari, u današnjem klipu ću vam pokazati, znači da vidite koliko su molike, to jest napravo što se dešava, u smislu napravo to da su se razmnožile dosta. I još jednu stvar, da kažem tako, isto najbitnije u ovom klipu, među što ću da vam pokažem molike, jeste ta stvar, znači filtr koji je, znači vidite da nema filtr, trenutno nema ništa, filtr je otišao vragu, prvo je počeo stvar, prvo mi što mi se stalo mlać. A onda se pojavilo nešto, ću vam pokazati, znači, nešto malo kasnije. Pre nego što budem sve montirao, pokazat ću vam, budite da vidite šta može se desiti, da obratite pažnju na vašim filterima, na vašim pumpama, da ovo može bilo kako, kome da se desi. Kada se ovo desi, znači, nema nikog krpljenja, nikog lepljenja, drugari, znači, ovo bacite, nemojte da rizikujete da slučajno dođe da usudari struja ili tako nešto, znači, nemojte riziko. I još jedan razlog zašto ja pominjem da treba prvo da se isključi sve iz struje, pa onda da se gura čak i grač, pa onda da se gura ruku u vodi. Vodu, tako da pokazat ću vam zašto je još jedan razlog, zato što sam par puta ponavljao, nemojte da gurate znači, ruke u vodu dok ne isključite sve struje. Evo ovako, sad ću da vam pokažem, znači uzeo sam ovu sobu, ova soba je ista kao, bi trebalo da je ista kao ona tamo, 8 W, imala bukvalno ova ista, ista ovako, 12 W, dosta je jača, to jest jača poprilično od ove, ali nema potrebe, imam onu tamo, ono znate da mi je sve rasloži, znači ona se zaista zašto imam tamo. Ona je stvarno me dobro služi, uzeo sam je, dobio sam je na poklon polovno i super me služi. E sada, zamjenu toga sam morao da uzem nešto što kadnicer mi se ne isplati previše velika cena, onaj hang off kako se zove filter, nisam htjela da stavljam i to, jednostavno teško je naći veliki, to je imao je neki, ali jednostavno previše mali prostor po meni za ovo i onda nisam da se mučim uopšte, da kupujem, jedna sam uzeo ovo. Kao što znate, ja ovo ne smatram nekom, znači kao što piše, Sunger filter, takvog sada, ne mogu sjetiti tačno kakav naziv ima, ali ono, trebalo bi kao Sunger filter, jednostavno tako ćemo ga zvati. Inače, vi znate, moje mišljenje, vi koji me pratite duže vrijeme, mišljenje o ovom filteru, je, pa, mogu reći, do nekada nikako ok, možda za manje li traže, to sam pričao, za manje li traže da završi neki postać, ali već u većim litražama, po meni, iskreno vrši neku filtraciju, naravno mehaničku filtraciju, ali opet mislim da nije to tako, ali jedini način, ja kada sam razmnožavao gupike unutra, ja sam opet imao ovaj ili samo rasprašivač, opa, ali sam rešio, imam ovdje rasprašivač na meštanje već, ali sam rešio pošto imam dva izlaza, nemoću da namestim rasprašivač i jedan ovo, čisto da bude kao neka mala, ajde da kažemo ta mehanička filtracija, čisto nešto malo, tako da sam odlučio da uzem ovo, razmišljao sam one corner filtri, imaju su oni, iskreno ne znam zašto ih nisam uzao, bolje su od ove sigurno, ali eto, uzao sam na kraju ovo, tako da, ovo, inače ovo sam koristio kod nas zlatih ribica i sve to, tako da uglavnom ovo koristim, iako moje mišljenje ovo je ništa specijalno. Ništa drugari, tu je iza mene, znači ko što vidite, ja ću to lijepo da skratim, da namjestim, da povežem, i onda ću da vam pokažem, prego što vam pokažem i ribice, pokazat ću vam stvari gdje trebate stvarno da vodite računa. Stvari čekajte, mogu odmah da vam pokažem minut samo. Evo ga ovdje, da ne bi posle, znači gledajte ovako, vidite. Vidite šta je desno, znači puklo je ovdje. Ona je već 2-3 dana, vidite u hotelskom, već 2-3 dana stoji već napolje, izbacio sam je, sada sam je našao, kebe je prvo sklonila. Znači, minut, možda će to bolje da se vidim na svjetlu. Vidite žice, brown i ova plava, znači to je već opustila struja, sreća nije udarala, uopšte. Ali desi zna da propusti onako malo da zvekne strujica, ne jako, jer mi se desilo kao mlađem akvarici na početku, kada sam bio kao početnik, ugurao sam ruke, tako da svako mi je preporuka. Iako misli da pumpu treba pomeriti samo malo, prvi se učiti struje, pa onda znači gurite ruke, i ne samo filtr, isključiti igrač. Ako igrača se ovo retko dešava, ali recimo evo kod sobe kod Atoma mi se dosta udešavao, ne znam kako su ovaj kvalitetnije, recimo serije neki GBL, ovaj GBL, oni ne znam kako je kod njih, ali evo kod ovih možete da imate ovakve probleme da nađete novo, tako da vodite računa, mnogo vodite računa što toga tiče ova pumpa, realno više ne služi svrhe nikakoj, tako da, ali služila me, ako se ne varam drugari, mislim da 2 godine trajala. Ono, za 20 euro 2 godine, sasvim ok. Sasvim ok po meni, ali vodite računa što se ovoga tiče obavezno. Ništa drugari, sad ću da po ovo da povežem, pa da onda snimim kako se šta povezao. Ako budemo da imamo dovoljno crijeva, jer nisam dovoljno sve imam tamo kod one kuće, znate. Već vi koji pratite duže vrijeme da je tamo, da su one kaci sve to, da nisu ovdje kući i nisam dovoljno sve one
malo creva, ali imamo ovdje nešto, mislim da će ovo biti dovoljno da stigne. Ništa drugari, vidimo se mi, to jest vidimo se u delu kada budem sve to povezao i da vam pokažem da vidite mlač koji sam dobio još od Modika. I evo drugari, ko što vidite namjestio sam, znači ovo je na minimum, znači smanjeno, evo ga. Ovaj drugi je ovdje, ali ja ću još malo to da spustim dole, poslije to da namjestim još skroz dole da bude ovako ko što vidite. Vidite skroz na minimum, a pogledajte što pravi. Ovo ovdje. Isto, sada ću da pojačam da vidite kada se malo pojača. Ovo je recimo maksimum, naravno da neću držati na maksimum, znači držati to negdje ko minimum, pogledajte ovo što pravi, znači. E sada, ono što sam htio da vam kažem, to se vratno primijetili. Evo je mlač, pogledajte šta je mlač. Malo su loši vidi, stvarno se izvinjavam, ovdje mnogo loše hvata kamera ovaj akvarium, ne znam iz kog razloga, pogledajte šta je mlađi, znači ovdje, akvarium je prepun. Inače da kažem, desilo se greškom, pošto ja nisam kupao, ja sam rekao da mi kupe, ali pošto je došlo nekog nesporazuma, ja sam pokazao kako se raspoznaje pol ženke, ali opet je došlo nekog nesporazuma, no nije bitno, to je ovo ženka ovom ako se ne varam, mislim da je ona, nisam siguran, jeste ona. E sada, imam problem s ovom ženkom. Ona mi je ubila još jednu ženku, bukvalno ubila, znači video sam kada je napadala sve to i sutradan sam video kako je, znači, bukvalno pojela celu. To je gricka, bukvalno niste mogli ribiće da prepoznate, znači bukvalno je gricka na sto, pogledajte, znači vidite šta je mlađi. Inače da, ono pumpu sam izbacio jer ih usisavala, a mlađi ubila mi nekde oko 11 čak mlađi, tako da jednostavno sam rešio, bolje mi ovo nego ono, sam trutak da malo smanjim. Ali evo, ko što vidite, tu je mlađi. Malo ćemo jače, nećemo baš na minimum da stavimo, te da stavim, nego ovako, evo ko što vidite, već su veselije dosta. Ovaj sam rekao da ću tu negdje dole ga prečvrstim. Razmišljam da li da uzmem dva, ali jednostavno, znate moj mišljenje, već vam nisam htjela, i ovaj ko što vidite veoma jedan veliki. Ne znam koliko možda se vidi do zgore, ali uopšte nije mali i naivan, tako da ga ima nekih 10 cm sigurno, nije baš mali. Tako da, ovaj filter, sunđer. Tako da nije mali, evo pogledajte što je mlađi. Znači ima negde oko nekih, pa 60-ak, otprilike 60-ak ima sigurno. Pogledajte, sada se oni ukrupnjuju, tek će još više da ih vidim, tj. Bit će lakše malo da se prebroji, tako da tu negde oko 60-ak. Otprilike bi trebalo da ima sada ovako, kada se budu oni ukrupnjuju, još možda se desi da se lakše prebroja, onda se lakše prebrojava i možda se desi, pogledajte iza šta su ovdje, znači. Evo, tek sada vidim, ovo su mladi, sitni skroz, njih nisam vidio do sada. Tako da ih ima sigurno oko 60-ak plus. Tako da, ja sam zadovoljan s ovim molikama, sem što sam imao problema, ko sam rekao, sam ne znam da je, to je ova ženka, da, sa njom, ali evo, smirila se, više ne dalje druge ribice i to je to, nadam se će to biti okej. Ko zna, već vi znate da mi je jedan mužak stradao, dok kažem stradale su dve do sada, pa sasvim okej. I to, i ko sam rekao, izgubio sam pogled ova mlađa koliko je već krupna, izgubio sam mlađi zato što mi je ova pumpa usisala par komada. To jest par komada, malo više, do duše 10 do 12 komada su ukupno, jedan dan usila 3, jer je ko velja više neće probao sam nešto sam stavio, ali džabe taj dan usila još više, tako da nisam hteo više da se zezam i izbacio sam, evo su aneosi. I izbacio sam je, i da, uvodno sam primetio, taj dan sam primetio da je kabel otišao. I onda sam rekao, bolje da je izbacim, plus to mi mlađe, plus to može struja da zvekne i ribice, a i mene, i onda sam odlučio da izbacim. Da izbacim, znači, napolje već, bile su dva dana, bukvalno bez filtra sam radio, danas sam opet nešto malo radio, i stigao sam danas eto da zamenim, to je to. Znači, malo će češće sad da se menja ova voda. Iz razloga, kao što znate, vrši ono neku mehaničku tu filtraciju, ali ja smatram da to opet nije to. Da nije to tako dobro o mehaničkoj filtraciji, jako je ovo veliki sunđer. Izvinjeno se zbog ovoga. To je bilo to drugo što se tiče ovog klipa. Nadam se svidio klip, ako vam se svidio klip, obavezno bacite like i delite ovaj video. I da, drugari, pretplatite se na moj kanal ako to već niste uradili. I da, zapratite me Instagram, imat ćete link dole u sliku, tako da zapratite me obavezno i tamo. Drugari, kao što vidite, znači, bukvalno se krenuo da javim klip, ali jednostavno nisam navikao onako da javim klip, znači, volim ovako kad gledam sebe, to jest, mislim da je ovako i bolje, normalno, da se odjavi klip, ali, pošto sam ga već odjavio jednim delom,
Želim samo da vam se zahvalim, znači, na 1460 suba, znači, ogromnu podršku mi dajete. Iako sam rekao, vidjeli ste da sam malo potrudio, ubacio sam neke nove vrste i sve to. Tamo uskoro ćete vidjeti Fish Room što sam preradio, znači, to je nije kupljeno ništa, ono da kažem, to sam sam preradio. Ne izgleda to nešto specijalno, vidjet ćete već, ali sam se stvarno potrudio da izgleda barem nekako i da može barem, da kažem, dva akvarijuma jedan manji, gore jedan veći i još jedna polica će stići za neki akvarijum, tu mi je prvi akvarijum do 70 litra, znači da će biti jedan akvarijum od 80 gore, vjerojatno nov, i dole vjerojatno još od 80 litra i imam jedan mali stočić gdje ću vjerojatno držimo neki akvarijum do 40 litra. Nije neka velika litraža, ali to ću sve da vam pričam i vidjet ćete kako sada bude, ovo sam samo napomenuo. Da znate, taj klip treba izaći najvjerojatnije u utorak. Tako da, evo sada je znači subota, ovaj klip je snima znači subotu, on izlazi sada. Tako da, ovaj klip sa Fish Roomom koji očekujete izlazi znači u subotu, u utorak najvjerojatnije. A sutra očekujete klip onaj odgovor, pitanje i odgovori. Tako da, to je to drugari, postavite neko pitanje, hoćete tamo na onom klipu, postavite i ovdje, ja ću ovdje da vam odgovorim odmah. Ali eto, odgovorit ću znači dodatno još u sutrašnjem klipu. To je to drugari što se tiče ovog klipa. Kao sam rekao, ako su jednog klipa, obavezno bacite like, delite ovaj video i naravno platite me kao ako to što niste uradili i zapratite me dole na Instagramu, brzo, idite, imate link, zapratite tamo i imat ćete, znači, moj Instagram na kraju ovog klipa. A mi se vidimo u drugom nekom sljedećem klipu, pozdrav!